Znam ko sam ja. Ja sam neko ko je stigao na ovaj svet, ko se rodio u nekakvom prostoru i vremenu i ko nije zalutao na Staru planinu, sigurno. Ko sam, zaista nemam pojma, ali ono što je meni bilo bitno da kada sam kao ne tako mala došla prvi put ovde, da sam shvatila da sam ja zapravo odavde. Biljke su početak i kraj našeg sveta, znači one su pre svega hraniteljke i čuvarke sveta, znači vidarice, one leče svet i isceljuju ga, znači ponovo ga vraćaju u celinu. Na početku i na kraju svekolikog živog sveta stoje biljke. To su one, znači bez njih nema života na ovome svetu i da ne pričamo, znači to je ono što se spolja,
što s polja možemo da svako od nas da primeti, da bude jasno. Međutim, ono što smo davno prestali primećujemo da su to jedna inteligentna bića sa razvijenim, čulnim i emotivnim životom. To je taj beskonačni svet koji nas okružuje i koji smo mi, nismo vaspitani da ga primećujemo, da osjećamo. Vi kad čitate aboriđinske mitove, recimo ili indijanske, vidite divne slike kad kaže kako drvo koje umire vrišti u pustinji, to što mi ne čujemo. Mislim, to je naša greška i naš propust. Ako vi osjetite da ste odsekli nožem biljku i da ste u stvari, da je ona pre nego što ste vi taj nož zaronili u njeno telo, vi osjetite u stvari da je ona pobegla od straha i da ste vi zadobili samo njen leš. Niste je zamolili da pođe sa vama, niste je otkinuli rukom, zubom, drvenim nožem, kamenim ili tako, vi ste je jednostavno se prišli, lupili je po glavi, ubili je i poneli kući. Dobili ste njen leš i dobili ste ono što ona, da kažem, ima kao nekakav sklop nekakvih materija u sebi, raznih jedinjenja, ali njenu dušu niste poneli sa sobom kući. Znači, ova biljka vas neće, nahranit će vas, ali neće vas isceliti. Ovo je lincura. Ovo je jedna mlada biljka koja je ovde nikla i prilično je usamljena. Ali u stvari ima ih još mnogo više gore i gore ima onih velikih o kojima sam pričala. Onih starih sa debelim i moćnim korenima i sa visokim stablima. Ono što je lepo to da se ona ovde pojavila, jer su lincuru nemilice vadili i istrebljivali. Ona se povukla na najviše vrhove, ali ovo je znak da ona sad se ponovo obnavlja, jer je pod zaštitom zakona i sada se ponovo zasejava sve niže i niže gde je nekada rasla. Tucakov kaže da ona zapravo može da raste sve do 400 metara nadmorske visine. Međutim, ona je danas pobegla na najnepristupačnije i najudaljenije vrhove. Ne da je pobegla, nego su je potisli ljudi koji su je brali nemilice. Šumari koji su nas ovde doveli rekli su nam da su zakonske kazne koje su sada propisane za branje lincure izuzetno velike. Za samo jedan koren možete da platite oko 100.000 ili, što bi se danas reklo, 1.000 evra. Kao lekovita biljka, lincura uživa neograničeno poverenje u celom našem narodu i u istočnoj i u zapadnoj Srbiji, svuda gde je nekada rasla. To je zapravo biljka koja čisti jetru, a samim tim čisti i krv. A kad imate zdravu krv, onda je ceo organizam jači i ima sve preduslove da bude zdrav. Narod je pretežno stavljao rakiju, mada je sasvim isto tako dobar i lekovita voda u kojoj je stavljen potopljen koren lincure, ali naši ljudi vole da nazdrave, pa još ako je lincura unutra, to je uvek dobro došlo. Ovu travčicu zovu kod nas u selu otodovka. To zapravo nije prava otodovka, u knjigama se ovo zove svećica ili trava od žutice. Ali sve jedno, to je biljka iz porodica lincura i na svu sreću nije zabranjena za branje. Ima potpuno isti ukus kao lincura i ne kopa se koren, što je lepo, nego se samo zakidaju ovi nadzemni delovi kada su u cvetu. Ovo je sad preostao samo jedan jedini cvet. Inače, to su velika stabla, mnogo veća od ovih, ovo je jedan uvenuli primerak, znači i raste u bokorima i jako je puno ima ovde na planini. Naši seljani je mnogo beru i leče sa njom sve moguće bolesti. Od čega god da se razbole, oni piju otodoku i tvrde da im skida šećer, holesterol, leči reumu, žuč i tako dalje i tako dalje. Da li ona to stvarno radi ili ne, nemam pojma, ali dobro je da oni to veruju da im ona pomaže.
Sad ću da vam donesem ove brusniće. Napred ova glavica, kupasta, se zove vražja glava, da, tako? To je vražja glava, to je sama granica sa Bugarskom. Dalje kad nastavimo, vidimo ove tri vrha, to su tri čuke. Oni se nalaze iznad gazdinske jedinice Arbinje. To je gazdinska jedinica gde je najveća četinarska šuma na Staroj planini. Većinom je četinarska gazdinska jedinica. Dalje tamo u daljini se one livade, to je Kopren. On je na 1974 metra nadmorske visine, drugi vrh je po veličini na Staroj planini. Dalje u daljini vidimo gazdinsku jedinicu Vidlić, to je ovaj greben. To je onaj tamo u daljini, da? Da, u daljini greben, to je gazdinska jedinica Vidlić, a ove livade što se vide pre njega, to je Vrtibog i Pakleški vrh. To je prirodni pašnjak, jel? Prirodni pašnjak, savati, kako ih zovu ovde. Joca je naš seoski biljar. On je najveći deo vremena provodi ovde u selu i to je čovjek koji u našem selu zna u svako doba gde šta raste, šta je stiglo, na kom mesto je najbolje brati i što je najvažnije i zašto smo mu mislili veoma zahvalni, uvek nikoga ne laže, uvek kaže istinu. Htela sam te pitam, baba Slavka mi je pričala kad joj Telići dobiju proliv da ona koren od lincure stavi u vodu pa posle zapaja stuvu. Da, jer to je gorko, to ne možeš da piješ, toliko je gorko, to samo u rakiju, u komu u rakiju. Čekaj, a te lence jadno kako onda ga popije? Kaže, stanim proliv od toga, Telićima. Popije. Pod silu. Mora da... Ali gorka je, mnogo je gorka. A jel ti stavljaš samo u rakiju ili stavljaš i u vodu možda? Ne, ne, samo u rakiju. Aha. Ja nemam rakiju, ja ne pečem rakiju mnogo, ali tako za lek nekome. Daš mu, jel? Ono da u flašu, da u flašu je dovoljno te to pola od toga. Da, u jednu flašu dosta. U jednu flašu 40 dana stoji i posle se odsedi. Za želudac je dobro, ne za sve koje još valje za... Za žuč, ono veće i žuč i jetru i čisti to sve. Ne smeš ju pereš, kad ju vadiš, opereš i ju gotovo, odmah se pokvari. Viš koja je sunđera, tada je mekan. Upije vodu i ubulja se posle. E, to je praksa. To je praksa da neko ko je pipnuo i radio sa time, znači ko je isprobao, ono što građani prvo rade, to kad nešto uberu, oni operu. Što je vrlo često pogrešan postupak. Kada se suši pa se očisti, opere se onda i se stavlja u flašu. Inače je... Pre toga se ne presuši, eto. Ovdje je neobično živopisan i lep grm, neverovatno lepo izgleda, pogotovo sada u jesen, kada je puno ovih crvenih gloginja. Ja gloginje berem za čaj koji kuvam preko zime i on je, to je zaista veoma ukusan čaj, a usto i veoma koristan, pogotovo ljude, tako u mojim godinama ili u nekim sličnim godinama, kada nismo još previše stariji, a nismo baš ni suviše mladi. Glog je biljka za srce, on naprosto raduje srce, zapravo ga jača, uređuje njegov ritam i što je jako važno u današnje vreme, zapravo pegla srčani pritisak, bilo ako je da je visoki ili da je nizak, znači glog će to srediti i dovesti u nekakvu normalu. Ipak ga ne treba jesti ni koristiti bilo kom obliku neprestano, nego treba povremeno praviti pauzi.
Glog je omiljen kod nas u narodu zato što je poznat kao moćni zaštitnik protiv vampira i veštica. To je zato što ima trnje na sebi. Ovaj grm je veoma trnovit i neprijatan, je zaista se nabode. Neko, pogotovo vampiri, od njega se plaše. Ako hoćete zaplašite vampira, nekad kažu da je dovoljno da kažete na putu ti broći glogovo trnje i onda će vampir da se uplaši i da pobegne, a da vam u stvari nije još ni prišao. Ovde postoji običaj da se ljudi koji se upokoje, da se ubodu u petu glogovim trnom preventivno, da i možda ne bi posle smrti palo na pamet da se podignu i da pohode svoje bližnje. Kad sam bio mlad u planinu i mom komšiji me učio da bajam od zmiju kao jede zmija stoku čoveka šta bilo. I onda ja sam to naučio i bajam od zmiju. Ima šarke, ima poskoci, ima one belušće, ima one džubrarke, sure, ima trne, crvene, razne zmije. Pa one, izgledamo, one crvene su neopasne. I ima crne, tu u planinu sam gore gledao, kao ćilim, crna i crvene šare. Te su opasne. Imalo je, gdje smo bili sa ovcama, imalo je većina ovije poskoti. Rok ručak, rok večera, srok ručak, srok večera. Ti si je ujela dobra zmio, tuđa zemlja zemlju prevalila. To je. I onda to kružiš, i botneš malo, kao da botneš. I tako, tri puta. Rok ručak, rok večera. Srok ručak, srok večera. Ti si je ujela dobra zmio, tuđa zemlju, zemlju prevalila. I opet okružiš to mesto i botneš. Ipak, rok ručak, rok večera. Srok ručak, srok večera. Ti si je ujela dobra zmio, tuđa zemlja, zemlju prevalila. Onda tako. A kao ću ja nekom da prenesem to da on znaje, ja mu napišem na hartiju i on uči. Sam. Češ i nama da napišem? Hoću. Rok ručak, rok večera. Srok ručak, srok večera. Ti si je ujela dobra zmio, tuđa zemlja zemlju prevalila. I onda tako. Arvin je jedno prekrasno mesto i to ne samo za mene, nego za sve stanovnike sela Dojknici, vjerojatno i za ona sela niže. Kad god pitate naše seljane šta je najljepše u njihovom ataru, pa skoro svi će vam odgovoriti Arbinje. Zašto je ono tako lepo? Lepo je zbog ovih divnih ploča od crvenih peščara, od obilja vode, vodopada, od tih velikih stabala koja su vekovita, neka od njih su veoma stara. Kasnije ona četinarska šuma koja je nekako tajnovita i tajanstvena.
Da kažem, a osim toga, ovo mesto je baš zbog toga što je tako puno vode i puno zelenila, ima puno bilja koje je zanimljivo nama seljanima od ozdo. Tu se dolazi u maline, dolazi se u borovnice. Ja dolazim i u divlje jagode, njih nema mnogo, ali ipak ih ima. Onda se beru dosta pečuraka i tako dalje i tako dalje. Skupljala se ranije i smola sa četinarskih stabala, od koji su se pravili melemi za, recimo, za uboje ili za rane se pravio melem od smrekove smole i tako dalje i tako dalje. Arbin je dobilo naziv od latinske reči arb, što znači drvo. Taj naziv potiče još od starih Rimljana koji su nekada boravili ovde. Imamo neke ostatke njihovih sela, u ovom kraju ih zovu latinska sela. U gazdinskoj jedinici Arbin je stavljena pod zaštitom četinarska šuma u kojoj nikada nije ništa rađeno, pa je stavljena pod prvi stepen zaštite da tako i ostane, da se nikad ta šuma ne dira, da ostane za naša pokoljenja. Arbin je stanište smrče, jele i bukve i drugih vrsta u Arbinju nema, zato je stavljeno pod zaštitu stanište smrče i jele u prvoj zoni zaštite. Evo ovo parče smrekovog, smrčovog stabla na koje sedim je zapravo ostatak jedne poplave koja se ovde dogodila. Prosto je bila dramatična poplava i to u sred leta, početkom avgusta 2007. godine, kada je u stvari priroda izvršila kontraudar protiv čoveka, ja bih tako rekla. Stvar se odvijala, zapravo pripremala godinama. Prvo se u gornjim delovima šume dogodio jedan vetrolom kada je jak nalet lokalnog vetra pobarao i polomio mnoga stabla četinara, a posle toga ljudi jednostavno nisu na vreme intervenisali da izvuku ta polomljena stabla i onda se na njima prenamnožio potkornjak. To je jedan vrlo opasan insekt koji buši koru, buši stablo ispod kore i onda u roku nekoliko dana može da osuši i da potpuno uništi ogromno drvo. To je bila stvarno prava epidemija koja je pretila time da nestanu sva četinarska stabla u ovom našem dragocenom Arbinju i onda tek kad su ljudi shvatili šta su uradili, onda su krenuli radikalnom metodom lečenja, a to je amputacija. Moralo su što pre da se uklone i da se izvuku iz šume stabla koja su bila zaražena da ne bi ugrozila okolna i onda je u stvari nastala velika čistina. Međutim, mada su ih izvukli iz šume, puno šumskog otpada je ostalo blizu puta i onda se desila takva okolnost da je neprestano tri dana padala kiša. Kada se gledalo od ozdo prema Arbinju, nekoliko dana se videlo potpuno crno nebo, danonoćno. Dole kod nas u selu skoro da nije bilo te kiše, bilo je jako malo padavina, ali gore je neprestano lila. Ta se voda velika jako brzo sjurila niz te ogolele padine i došla u korito reke, podigla je taj sav materijal koji nije uklonjen i očešćen, začepila, najpre napravila brane pod mostovima i onda je počela voda da raste sve više i više i u jednom trenutku je vodostaj bio blizu 10 metara. Ova mala reka je znači bila visoka skoro 10 metara i onda je to grunulo. Desila se provala i onda je jedan ogromna jedna bujica vode u silovitom napadu u sred noći probila sve te brane i ponela stabla koja su se kotrljala nizvodno i niz put, pa negde nekih sigurno 4-5 kilometara nizvodno od ovoga mesta. To je bila kao tutnjava. U sred noći imali ste utisak da je počelo ponovo bombardovanje, ali seljani su se naravno svi podigli u sred noći na noge i krenuli da spasavaju šta se da spasti, a voda je praktično nanela velike štete sve dole do ušća sa Jelovičkom rekom, pa mogu da kažem i dalje. Međutim, ja mislim da je zapravo to bio jako dobar potez prirode. Na taj način se priroda isto tako radikalno obračunala sa ljudima. Kao što su oni radikalno nju lečili, tako je i ona sama sebe morala radikalno da odbrani. A to je zapravo time što je sve to nizbrdo porušila mostove i zapravo podlokala put tako da je mestimično bio neprohodan. Ona je sprečila drvoseče da dolaze i zaista
Pa evo, 4 godine praktično oni nisu ovde mogli da priđu. Šuma je malo uvatila daha i počela ponovo da se obnavi. Međutim, sada se taj put popravlja, mostovi se sada betoniraju da bi se predupredili slični događaji, ali ja mislim da će možda posle ovoga i ljudi biti pametniji, pa malo bolje brinuti o šumi da bi omogućili sebi i njoj da nastavimo, da živimo zajedno ako i kako možemo. Pa meni Armin je važno iz drugog razloga koje je šumarima važno. Meni je važna ta šuma koja je ogromna i koja je ovako mračna. Armin je zapravo jedna stara tajga, prava severna tajga koja je ovde zaostala zapravo posle ledenih doba. Ove jele i smrče ovde prirodno rastu i tako su gusto obrasle ovaj ceo obronak da deluju prosto tajnovito. Tajga i tajga su slične reči, a zapravo slično i znače. Pogledajte, svaka je šuma zapravo tajnovita, pogotovo ako su vekovite šume sa starim debelim stablima koji prosto bude jedan osjećaj svečanosti u ljudima, svečanog raspoloženja u ljudima koji kroz njih se kreću. I zapravo nije uopšte čudo što je za ovaj predeo koji se zove Arbinje u ovom našem kraju vezano jako puno tajnovitih priča o raznim izgubljenim blagima, o podzemnim pećinama, o čudesnim nekakvim rupama u koje upadnete i onda vam se desi nekakvo čudo, o hajducima, o bitkama sa Turcima i tako dalje i tako dalje. U prvoj zoni zaštite gde je sad zaštićena nikad nije vršena seča šume, to je prašuma. Delovi gazdinske jedinice Arbinje su zakonom zaštićeni, stavljeni su u prvu zonu zaštite, tako da tu dalje intervencije i seče neće biti. Sečena je šuma u drugoj zoni zaštite, gde je bila je šuma napadnuta pod kornjakom. Došlo je do prenamnoženja podkornjaka u gazdinskoj jedinici Arbinje i onda je vršena sanitarna seča. I bilo je jako puno posečenih, odnosno osušenih i sočenih. Pa da, sanitarna seča je prošla. Da se ja pitam, naravno, Arbinje bi zauvek ostalo ovako kako jeste, da pokuša da se šuma sama izbori sa svim ozledama koji su i nanesene i da se ponovo obnovi i da ponovo traje onako kakva je nekada bila. Naš odnos prema prirodi je prilično isti, ali razlikuje se u tome što Mira živi u prirodi, a ja živim u skladu sa prirodom. Taj sklad sa prirodom je, osim toga što štitimo šumu, vršimo i seču i odstrel loših vrsta, sve u cilju da poboljšamo kvalitet šume i njenog staništa. Kada se ta seča i taj odstrel, ako oni procene da je nužno vrši u pravoj meri i tako da ne oštećuje zajednicu, onda je to po meni u redu, moram da se složim sa time da je to možda potrebno. Ali meni se najviše sviđa onaj rezervat sa zaštitom prvoga reda gde se ništa ne dira. To je nešto što se mislim da bi tako trebalo što više da bude predela na Staroj planini pa i na drugim planinama, naravno. Šuma bez čoveka ne može, jer čovek je već dovoljno ima uticaj na šumu i na celu planetu, tako da mora da čovek da pripomaže šumi da ona može da prebrodi sve to. Ja se slažem. Stvarno, treba čovek da pomaže šumi, kao što je ona do sada pomagala nama, ali sad na njime da procene to i da urade što je bolje to moguće, što savesnije.